Poštovani prijatelji, dobrodošli u još jednu emisiju na vašem omiljenom kanalu X33. Molimo vas da zapratite naš kanal po, ne znam koji put već ponavljam, verujte mi, evo, neki su čak i pitali, Vuče, li to košta? Ne košta ništa. Pod broj 2, molim vas da lajkujete naš kanal, to nam izuzetno znači. U svakom slučaju, danas takođe imam gosta koga nikad nisam imao priliku do sada da intervjušem. Jako zanimljiva ličnost, vidjet ćete i sami, sve će vam biti jasno posle prvih 5 do 10 minuta, u svakom slučaju. Lider pokreta, veliki reset Srbije, bivši diplomata Ujedinjenih nacija, 10 godina, oko deceniju je radio u okviru UMNIK-a, čovek koji je zaista preživeo sve i svašta, ima puno toga da kaže i da otkrije, naš i vaš Davor Kalajžić. Davore, dobrodošli kod nas u studiju. Dobar dan, gospodine Rosandiću, hvala na dobrodošlici. Poštovani gledoci, dobar dan i vama. Mala samo popravka, nije 10, volio bih da je bilo samo 10, nažalost je bilo 20 godina. Moja da. Velika greška, izvinjenje, pardon. Možda je to moja veća greška što sam toliko ostao. Davore, od ono što neki procenat gledalaca zna da ste vi imali jednu izuzetno bogatu diplomatsku karijeru. Međutim, manji broj gledalaca zna da ste vi jako bili uključeni u sferu obrazovanja i školstva i tu ste imali jedan aktivizam koji je zaista impresivan. I ako ne zamerite sada, ja bih hteo da počnem odatle i da vas pitam prosto jedno konkretno pitanje koje je formulisano onako na narodski način. Zašto su nam današnja deca, ne samo generacije, nego ova generacija, nego generacije i generacije sa kojima komuniciramo, koje viđamo, koje gledamo, koje su ponekad i naša rođena deca, sve gluplja i gluplja? Da, 15 godina sam proveo u prosveti, prošao sam sve nivoe prosvete, završio sam inače muzičku akademiju i radio sam od osnovnih škola pa kroz srednje škole, srednje stručne škole i na kraju završio karijeru na Fakultetu muzičkih umetnosti kao asistent i prekinuo sam, nisam više hteo da radim taj posao jer sam se baš onako mnogo umorio, a umorio sam se zato što sam se razočarao. Jer već tada je bilo vidno da prosveta ide dole, dole, sve dublje, tone i tone. Da ne bude zabune, to je bilo pre mnogo, mnogo, mnogo godina. Ja sam napustio prosvetu pre više od 30 godina, možda čak ima i više od, ne znam tačno, nije ni bitno. Uglavnom, počeo je rasulo prosvete u vreme SFRJ. Prvo je bila negativna selekcija kadrova. U prosvetu, policiju i vojsku su krenuli da dolaze samo oni koji su bili slabiji učenici, slabiji mentalni kapaciteti, ljudi koji nisu mogli da se uposle, da nađu sebi mesta i prostora i da se nađu u nekim drugim službama, onda ajde idemo u prvu prosvetu, u vojsku ili u policiju. I ta negativna selekcija je počela vidno da doprinosi ruiniranju prosvete kao takve. Onda je došla reforma jedna, druga, treća, peta, stota, počevši od onih šuvarki takozvanih, šuvarove velike reforme, pa sve do današnje bolonjske deklaracije, odnosno prelaska na univerzitetsko obrazovanje po sistemu Bolonje. Šta smo mi dobili? Ako uzmete u obzir da obrazovanje počinje ne od osnovne škole, nego još iz vrtića, što je poseban problem kod nas. Pa kad spojite godine provedene u vrtiću, pa osnovnu školu, pa srednju školu, pa ako nastavite dalje fakultet, pa droknete neku godinu na faksu, pa to potraje malo više, to znači da na školovanju provedete barem 20 godina života. E, mi smo u proteklih 40 godina, pa do dana današnjeg, isfabrikovali gomilu generacija koje su prošle taj školski sistem koji je rashodovan, razvaljen. I šta smo dobili? Dobili smo finalni produkt koji se zove poluobrazovan ili neobrazovan, polupismen ili nepismen, bez trunke radnih navika, bez trunke sposobnosti, bez morala,
bez interesovanja, bez mogućnosti da zdravo razumski razmišlja i bez mogućnosti da zdravo razumski donosi odluke. Dobili smo, znači, jednu amorfnu masu i to upravo vidimo na ovim svim političkim dešavanjima. To se kroz to reflektuje. Amorfna masa, to je ono što mi danas zovemo nezainteresovani, malodušni, apatični. Znači, to su oni koji tokom svog školovanja nisu uspeli da razviju osnovne osobine koje školovanje treba da donese. A osnovne osobine, pored vaspitnog i obrazovnog momenta, jesu i razvijenje uma. Ili što bi Dejan Lučić rekao, razvijenje kvantnog uma. Šta je to? To je ono, ajde da ne preterujem, ali vrhunac svega toga je ono što smo imali kod Tesle. Znači, da umeš da razmišljaš, da identifikuješ problem, da znaš kako sa njim da vladaš, kako da ga rešiš i kako da stvari unaprediš i promeniš tok na nešto bolje. Znači, inicijativa. Da bi čovek dobio inicijativu, on mora da ima iza toga odlično obrazovanje. On mora da bude obučen za sve te korake da bi mogao dalje da postupa samostalno. Ovde sad ne postupa niko samostalno. Ti čekaš da dobiješ direktivu. Šta su botovi? Čekaju da dobiju direktivu. Šta su ovi u skupštini? Čekaju da dobiju direktivu, da bi glasali. I tako dalje, tako. Znači, sve se svodi na čekanje, sve je u stand-by modu, jer niko ne ume da razmišlja svojom glavom. To je ono što smo mi dobili u ovih proteklih 20, 30, 40 godina sahrane obrazovnog sistema u našoj zemlji. Vidite, to je interesantno. To je interesantno, vidite, gledište, u stvari i zaključak, da ljudi stalno nešto čekaju. U stvari, kada bi se, recimo, sistem trudio da inspiriše čoveka na ličnu neku inicijativu, stvari bi bila potpuno drugačije, ali se izgleda sa predumišljajem radi potpuno suprotno. Naravno. Jer, ako sada pogledamo odakle je krenula transverzala implementacije Bolonjskog sporazuma, pa direktno od Svetskog ekonomskog foruma. Pa u principu tako, koliko se sećam, Bolonja je počela se primenjuje kod nas 2005. godine, što Jeste. Će reći u doba žutih mera, ja ih tako zovem. Da. Jer je njihov proizvod politički ono što su radili crveni kmeri u ona vremena. Znači, ta Bolonjska deklaracija je uništila univerzitet, a sve pod nekim izgovorom naprotiv, da se vrši unapređenje, da će to biti slobodan, pazite, to su te ključne reči koji novi svetski poredak, ekonomski forum, Davos, Klaus Schwab i ostale sotone koje forsiraju. To su ključne reči. Multietničnost, multikulturalnost, razmena, slobodan protok. Univerzalnost. Ali nikad ne kažu kakva univerzalnost. Da, znači on hoće da napravi od razno raznih sistema, od razno raznih boja kože, od razno raznih karaktera, od razno raznih društvenih vrednosti, sistema u kojima smo rođeni, od istorije, od tradicije, on hoće da napravi jedno univerzalno nešto, potpuno degenerisano, koje će njemu dalje služiti u postizanju njegovih ciljeva. A koji su njihovi ciljevi, sad više nisu teorije zavere, mi to znamo. Znamo šta hoće Klaus Schwab i ekipa i to je upravo poenta onog pokreta koji smo ja i profesor dr. Kuzović napravili, a to je veliki reset Srbije, ali na narodna podešavanja. Na narodna podešavanja. Mi hoćemo da vratimo Srbiji ono što je Svetski ekonomski forum i njegove sluge ovdašnje, što su nam napravile. Da nas izvedu iz narodnih podešavanja, da unište čoveka domaćina, da unište nešto što se zove moba. Mi imamo ključnu reč u srpskom jeziku koji se zove moba, koja je potpuno zaboravljena. Izađite danas na ulicu, pitajte bilo koga u starosnoj dobi od 10 do 40 godina, da li zna šta je moba, dobit ćete rezultat, ja mislim, nula. Znači, to su neke vrednosti gde mi moramo da svoju kulturu, tradiciju, svoj temperament, svoju prepoznatljivost, svoju inicijativu i kvantni um
dovedemo u ono stanje koje smo imali nekada kada smo proizvodili Teslu, kada smo imali Milankovića i tako dalje, da ne nabrajam sve. Pupina, Ruđera, Pupina, Boškovića, Pančića i tako dalje, da ne nabrajam. I da ne zaboravim i druge. Mi smo imali doktore nauka, imali smo magistra, imali smo industriju koja je bila vodeća svetska. Mi smo imali inženjere, naučnike, Energoprojekt. Energoprojekt je u jednom momentu bio, čini mi se, prva svetska konstruktorska firma na planeti Zemlji. Proglašena u jednom momentu. Znate kakvi su umovi tamo radili? Naprimer, znači imali smo mi taj potencijal, to je proizvodilo ono ondašnje obrazovanje. Umeđu vremenu oni su to sve urnisali i sada su šta? Šta je sad njihov cilj? Da dobiju proizvod koji je, koji prvo ne ume da razmišlja, koji nema kreativnost, koji je vrlo sumnjivog morala, koji je u suštini sklon perverziji i nenormalnosti. Jer se perverzija i nenormalnost forsiraju kao neka vrhunska sloboda čoveka. I, naravno, imate onda na kraju jedan proizvod koji je amorfna masa, koji je jedan plastelin, jedna glina, koju će onda Švab i ekipa da oblikuju tako kako će da ih oblikuju. Vi danas nemate naučne radnike. Vrlo malo naučnih radnika imate, jedva da imate. Na svim ovim privatnim univerzitetima, Bolonja je upravo napravila to, da se ubiju na neki način državni univerziteti koji su bili rasadnici znanja svuda u svetu i da se otvore ti privatni i da se onda fabrikuju pod tom krinkom, pod tom maskom univerzalnosti, multietničnosti, razmene i tako dalje, da ne nabrajam sve već rečeno, da se fabrikuju ljudi koji će eto slobodno da idu. Pa eto ti sad malo studiraš u Beogradu, pa osvojiš neke bodove, pazi. Ne dobiješ ocenu, nego dobiješ bodove. Da li si naučio nešto, da li imaš znanje? Nemaš, jer si bodove osvojio, odnosno dobio na taj način što si skupljao razno razne isečke iz razno raznih drugih tuđih radova, navodio odakle si to uzimao, jer ako ne navedeš odakle si uzimao, onda će kažu plagijat. Znači, navedeš sve te isečke i ceo tvoj naučno-istraživački, školski i razvojni, umni rad se svodi na to da hvataš neke isečke, gomilaš jedan na drugi, na treći, da praviš neku svoju temu, neku svoju sintezu i onda dobiješ bodove. Prošao si prvi korak, hoćeš da nastaviš dalje, da dobiješ novu količinu bodova, radiš to isto, pa radiš to isto za treći, pa za četvrti nivo i na kraju postaneš, na primer, master ili doktor. A gde ti je rezultat? Gde ti je delo? E pa to sam sad teo da kažem. Ti u stvari u tom sistemu bodovanja napreduješ hijerarhijski, ali se na kraju postavlja suštinsko pitanje šta si ti u stvari doprineo nauci? Šta si proizveo? Šta si doprineo? Da. Šta si novo napravio što još nije viđeno? Pa nema ničeg. Pa eno ga onaj mali. Zašto od njega ganjaju? Za plagijat. Zašto za plagijat? Zato što je tamo neke redove prepisao od nekud, kao što svi rade, prepisuju, ali iz nekog razloga njemu ili ko je to radio već nije bitno, jer ima profesionalni izrađivači tih master i doktorata. Njemu je to nekom promaklo da tamo napiše u fus noti od koga je uzeo, odakle je uzeo i tako dalje. Da mu to nije promaklo, ne bi bio plagijat. Pa mi smo to imali u doba, ne znam, stare Srbije, resavsku prepisivačku školu. To je klasična resavska prepisivačka škola. Nekad si ti morao, da bi bio magistar, ti si morao da dobiješ temu. Prvo da odbraniš tu temu, da se vidi da ta tema doprinosi nečem dobrom, konkretnom. Konkretnom razvoju. Doktorat isto tako, pa da onda ideš na teren, sve u zavisnosti od teme, jel tako, pa da onda proučavaš, pa da meriš, pa da kako bi bila kontrolna grupa rezultat ovaj, kontrolna grupa rezultat onaj, tako da, pa da vidiš da li je to da li je tvoj metod doprineo nečemu novom, da li je ubrzao, olakšao, smanjio troškove i tako dalje, da ne nabrajam sve ostalo. Znači, to sve, ovo danas ne, ti odeš na kiosk i kupiš diplomu. Svi ovi privatni fakulteti, šta je? To su kiosk fakulteti.
I onda oni sa tim kiosk diplomama se uguraju u državnu upravu, u državnu, uopšte upravljanje državom, i sad oni pojma nemaju ništa. Pojma nemaju ništa. Rezultat je ovo što sad imamo. Šta rade javna preduzeća? Vidimo šta su napravila javna preduzeća. Kakvu korist javna preduzeća donose građanima Srbije? Evo, izašlo je javno preduzeće Skloništa Srbije na aukciju, ja to zovem, to je ova privatizacija, predviđeno je za privatizaciju. Evo, ja postavljam pitanje direktoru javnog preduzeća Skloništa: prijatelju, šta si ti preduzeo u toku trajanja, evo, počeo je Treći svetski rat, po svemu sudeći. Odlično pitanje. Šta si ti, prijatelju, preduzeo da uradiš u svom javnom preduzeću koje se zove Skloništa? A skloništa, koliko mi shvatamo, obični ljudi, služe tome da se neko u njih skloni u kriznoj situaciji. Da li su naša skloništa počela da bivaju funkcionalna, jer decenijama nisu? Pa onda imate skloništa po zgradama, pa javna, pa ovakva, pa onakva i tako. Ne, mesto svega toga odjedanput to ide na neku privatizaciju. Pa čekaj, šta će da kupi tamo neki, Elon Musk će da kupi skloništa Srbije, i šta će da radi on sa tim skloništima, gde ćemo mi da idemo? Znači, nenormalne stvari. Zašto? Pa onda imate gomilu onih drugih koji ne dolaze na posao, imaju radna mesta, zovu se botovi, eno, neki dan je izašla lista, jel tako, primaju plate. Znači, potpuno su unezverili, razorili sistem. Šta nam se dešava sa omladinom? Šta naša omladina danas zna da uradi? Evo, ja postavljam pitanje da vidim kako izgleda da im damo neke manuelne poslove, manuelne radnje, ili misaone radnje, ili kognitivne, da vidimo kakav će uspjeh da postignu. Pa eno, na prijemnom ispitu pre neki dan, da, Vukovci su podbacili najviše. Pa zašto? Zato što je ceo školski sistem napravljen tako da se po onoj starinskoj narodnoj kaže bubače. Da bubače, da uče na pamet. Bolonja je čisto učenje na pamet. Ti naučiš na pamet i izverglaš što imaš na pamet i već posle 5 minuta ti to izbaciš. Resetuješ se, moraš da oslobodiš novo mesto u mozgu za novo učenje na pamet. Drugim rečima, sistem nije napravljen da usvoji znanje i da znanje primeni, nego je sistem ustanovljen samo da osvaja neke bodove i rangove, i sutra kad završiš školovanje, odeš na radno mesto i pojma nema šta da radiš. Niti znaš šta da radiš, čekaš nekog starijeg da dođe i da ti kaže: e, slušaj, ti si tamo neki deep link master, nije bitno, jel? Tamo ti neka mašina, ti staneš i blejiš u onu mašinu, nemaš pojma šta da radiš s njom, mašina stoji, ne znaš kako da je pokreneš, ne znaš od čega se sastoji, ne znaš kako funkcioniše, ne znaš ništa, nemaš pojma. Dođe ti neki tamo pred penziju i kaže: znaš, viš, ovde ima zupčanik, ovde ima displej, ovde je napursao lem, treba da se ovo... To je ono što mi fabrikujemo. I to više ne može. Znači, taj školski sistem od vrtića pa do tih doktora nauka, da ne kažem akademije nauka, mora da bude razbucan. Razbucan iz temelja i napravljen. To je problem. To je problem jer prvo nemamo kadar. Znači, moramo da osnujemo nešto što se zove Nacionalna akademija. Naprimjer, Nacionalna akademija za obrazovanje kadrova u prosveti. Znači, ti moraš da iškoluješ ljude. To jako lepo zvuči. Iškoluješ ljude koji će znati didaktiku, metodiku, psihologiju, pedagogiju, da ne nabrajam šta sve treba u nastavnom procesu, koje sve veštine i znanja su potrebne kod profesora, nastavnika, vaspitača, vaspitačica. Mi imamo nešto što se zove Montessori, ne mi. Nego u svetu postoji nešto što se zove Montessori metod, koji se primenjuje u vrtićima. Od vrtića počinje sve. I država cela opstaje i može da se razvija samo ukoliko su već od vrtića budući radni ljudi bili osposobljeni da razmišljaju funkcionalno. To je taj problem. Znači, mi to nemamo ništa i to. Prvi rezultat, sad uzmemo, evo, sutra,
okrenemo novi list, što je naravno nemoguće, ali teoretski, sutra smo okrenuli novi list, mi ćemo prvi rezultat videti tek za najmanje 20 godina, a verovatno i više. Jer to je užasno jedan dugačak proces. Ali neophodan. A nema države bez obrazovanja. Znači, država ne može da postoji ukoliko ne postoji obrazovanje. Zato što tom državom u svakom svom segmentu, od mikro onog dole pa do makro onog gore, mora da postoji neko ko zna da radi svoj posao. Ako ga ti nisi naučio i obrazovao i razvio mu sposobnosti, tog nema ništa. On neće znati da radi svoj posao. On kad ne zna da radi svoj posao, država će stati. I to se nama sada desilo. Nama država ne samo što je stala, nego je nazadovala. Zašto? Zato što je poremećen sistem vrednosti. Između ostalog, u školskom sistemu se razvija i sistem vrednosti. Šta valja, šta ne valja. Šta je normalno, šta nije normalno. I da ne nabrajam sve ostalo. Znači, to je ono što mi moramo da uradimo. I na kraju razvija se inicijativa. Inicijativa. Znači, bez inicijative nema napretka. Ako ti samo sediš i čekaš da dobiješ domaći zadatak, od tog nema ništa. Čiču, dajte da napravimo generacije koje će umeti da razmišljaju, da imaju inicijativu, da umeju da predvide moć predviđanja. Znači, mi moramo da razvijemo sistem koji će zemlju dovesti u situaciju planiranja, planskog razvoja. Dajte da procenimo šta nam treba, koji profili nam trebaju u sledećih 5 godina, u sledećih 10, 20 i tako dalje. Gde se kreće svet, u kom pravcu, ajde da vidimo kako mi to možemo da komparativno upeglamo sa svojim unutrašnjim sistemom i potrebama. Sve to ne možemo da uradimo ako nema školstva. Možeš ti da imaš vojsku kakvu god hoćeš, ako taj vojnik sedi i čeka da primi naređenje, od te vojske nema ništa. Ako taj vojnik na terenu ne vidi šta se dešava i kaže, slušaj, ovaj neprijatelj radi ovo, ono, mi bi trebali kao kontrameru ovo. Znači, ako toga nema, ako nema te inicijative, ako nema pronicljivosti, ako nema razmišljanja, ako nema anticipacije, tog nema ništa, šta će ti vojska? I tako redom. Ali što je interesantno da naglasimo gledaocima, u Srbiji se sprovodi bolonjski sistem obrazovanja, za koji sam ja bio onako ubeđen prvi put pre nekih 4-5 godina, da je sa predumišljajem napravljen tako da se od polaznika fakulteta, pa i moja čerka i sin su završili fakultete, da oni tu u stvari ne dobiju znanje, nego da budu tačno formirani i kalibrirani tako da čekaju direktivu koju ste vi pominjali na samom početku. Da postanu plastelin. Da postanu, jeste, modla za... Da postanu, kako se zove jedna fina smesa za onaj šablon. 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 Ali, šta hoću da kažem? Davore, nisu sve zemlje, hvala Gospodu Bogu, naravno, u sistemu bolonjske deklaracije. I sad, sad što je interesantno, pazite, nisu Amerikanci uopšte nešto mnogo obrazovani. A oni, recimo, imaju skoro sve te škole su im privatne. Međutim, ima u drugim zemljima, kao na primjer u Rusiji, Kini, Japanu, vamo namo, potpuno drugačiji sistem obrazovanja. Ja sad ne znam tačno kako to stvarno. Prvo, Velika Britanija nije ušla u bolonjski sistem. Pa šta mislite vi da će tamo neki Cambridge, Oxford, ne znam još koji, ili u Švedskoj, kako se zove, onaj, zaboravio sam univerzitet u Oslu, mislite da će dođu u bolonjsku budalaštinu? Pa ne pada im na pamet. I zašto su oni najcenjeniji univerziteti? Zašto u Americi? Zašto u Rusiji i Kini nisu ušli? Pa ne pada im na pamet da uništavaju državno školstvo i da uništavaju znanje. Znanje da uništavaju. Da upropašćavaju generacije. Ne pada im na pamet, pa oni stvaraju novu vrednost. Ti kad stvoriš novog čoveka koji je upotrebljiv, ti si stvorio novu vrednost. Jer on, i to za mnogo generaciju napred, jer on će to svoje znanje znati da prevede na svoje potomstvo. To je jako bitno. Mi danas imamo sistem da nas oni odsecaju od tog prethodnog.
Ti babe i dede više ne mogu da unuke nauče nekim tradicionalnim vrednostima, jer im je škola potpuno to onemogućila. Prvo, škola današnja naša je otela decu od roditelja. A onda je zakon o radu i ceo sistem, ustrojstvo, zakonodavstvo, otelo roditeljima mogućnost da se na pravi način bave decom. Ja ti kažem nešto, ne smeš sa detem. Ali vi ste sad ove nasmeti, Davore, moj jedan komentar na vaše reči. Aleluja. Aleluja. Zaista. Znači, mi smo razbili porodicu kao takvu, potpuno smo razbili. I taj bolonjski sistem, to je sistem novog svetskog poretka, to ćemo da objasnimo, zaboravili smo, time smo počeli. Klausom Schwabom. Dakle, šta je uradio Klaus Schwab? Oni sada mere, Svetski ekonomski forum je organizacija krovna koja meri uspeh i znanje generacija po raznim zemljama sveta. Trenutno ja mislim da na njihovoj paleti zemalja koje mere i koje prate razvoj obrazovanja je nekih 173, recimo, 5, nije bitno koliko zemalja. Poslednje testiranje koje su imali u Srbiji pre jedno dve godine, manje više, je Srbiju dovelo u tom sistemu po kvalitetu obrazovanja na neko 90 i neko mesto, ne, od 170. Znači, šta je njih, da li oni rade ta merenja zato da bi poboljšali kvalitet obrazovanja? Ne. Oni preko svojih produženih pipaka, jer to je hobotnica, jedna kriminalna hobotnica, oni preko svojih produženih pipaka razno raznih nevladinih organizacija, fondova, ovoga i onoga, kao nešto pomažu, unapređuju i tako dalje. Međutim, ne, oni ubijaju sve ono što njima ne odgovara. Oni ubijaju kroz taj sistem svaku kreativnost, svako logičko razmišljanje, svaki razvoj uma koji će sutra doći u situaciju da uperi prst u njih i da kaže vi ste loši. Vi ste zlo. Pa to njima ne treba. Oni naprotiv prave sve obrnuto. I to je ono što mi moramo da razbijemo, zato ja kažem reset, veliki reset Srbije, ali na narodna podešavanja. Mi moramo da uvedemo za decu obavezne radne kampove. Znači, ti imaš letnji raspust. Dobro. A šta radiš za vreme letnjeg raspusta? Pa ništa, tamo ležim, sedim, drndam po kompjuteru, gledam na mrežama, gledam TikTok, gledam možda ode dve nedelje na more, ajde. Odeš eventualno sa roditeljima dve nedelje na more, posvađaju se, jer roditelji sa decom više nemaju zajednički jezik. Oko svega svaki dan se svađaju. To je ono što taj Svetski ekonomski forum nama radi. Kod babi i dede na seloma, ne pa da mi na pamet neću da idem tamo, šta ću tamo da idem? Tamo možda ima neka krava, možda ima neki komarac, možda ima, nemam pojma šta, meni to ne odgovara. Ma najgore od svega, baba i deda ne mogu da spavaju, oni ustaju bre ujutru u 6 sati, uveče legnu u 9. Pa to nije normalno. Neću da idem tamo. Znači, to je ono što mi moramo da uradimo, kamp. Znači, deca moraju da budu vraćena stvaranju i kreiranju nekih dodatnih sposobnosti koje ne mogu da nauče sve u školi. Uzgred budi rečeno, u školi osnovnoj, po meni, treba da bude 9 godina i da se fond časova smanji na način da dnevno deca ne smeju da imaju više od 5 časova. Znači, ne može pažnja da se održi, ne može koncentracija, ne može znatiželja da se zadrži duže od toga. Već 6. čas pojma nema šta radiš, 7. a ne daj Bože ako si imao prečas ili posle čas. Dalje, nastavni planovi i programi su potpuni idiotizam. Tamo se uče pre svega netačne stvari, pogotovo kad se krene u istoriju i sve. Znači, netačne, zlonamerne, društveno nepotrebne društveno zle. Destruktivne. Destruktivne, bravo, to je taj izraz, stao mi je mozak. Društveno destruktivno ponašanje. I deca se tako i ponašaju. Pa pogledaj koja je količina nasilja maloletničkog, vršnjačkog. Pa odakle to dolazi? To dolazi od toga što su roditelji razbijeni, porodica je razbijena,
država nema, ne želi da ima nikakve korektivne mehanizme i dešava nam se to što se dešava. Koliko imamo maloletničke delikvencije, koliko imamo opijata, pa u ostalom i mobilna telefonija i internet su bolesti zavisnosti kada pređu neku meru. Znači, nama su deca razvaljena, a fizičko, pa svi su sa nekim problemima. Svi su atrofirani. Svi imaju kifoze, skolioze, lordoze, ova, ona, iščašenja, nepravilnosti. Znači, deca su nam fizički potpuno, mi nemamo onda mogućnosti da branimo zemlju. Mi sutra nemamo vojnika. On nije u stanju da maršira 2 kilometra. Ne, oni uzmu električni trotinet i furaju električnim trotinetom u kontrasmeru. Što je poseban problem, jer ih niko nije naučio tamo na nekim časovima da postoji smer. Oni to znaju. Oni znaju da postoji smer ovaj i smer onaj. I znaju oni tačno. Ja gledam kod sebe u ulici. Tačno znaju da ne treba tu da idu. Ali oni to rade, jer to im je uzbudljivo. Broj jedan... Tu su deca ko deca, ajde taj... Da, nema to deca ko deca. To ne dolazi dobro, u obzir. Dobro. Ne. Pa okay. Kad ćeš ti da ga naučiš? Pa znamo mi da je spoznajno i uopšte da se deca najviše uče do 6 godina starosti. Što nauče do 6. godine, naučili su. Što su stekli su. Posle toga je samo peglanje. Peglanje. Znači, ne može to, moraš da znaš kako moraš da se ponašaš. To je sistem vrednosti. Znači, škola mora da te ubaci u sistem vrednosti. Znači, ideš u radni kamp. U radnom kampu ćeš naučiti nešto drugo. Kako izgleda prvo da presaviješ malo leđa. Prvo malo da presaviješ. Pa malo da naučiš kako izgleda zdrava organizacija radnog vremena. Šta je dan i čemu služi dan, a čemu služi noć. Pa onda iza toga da naučiš da se družiš na zdrav način. Znači, ta socijalizacija ličnosti, koja je inače element koji je potpuno ubijen, jer je novom svetskom poretku potrebna asocijalna ličnost. Mi moramo da izvršimo ponovnu socijalizaciju. Hiperindividualizowana asocijalna ličnost. To je još preciznija dijagnoza. To je znači onaj kad vidi nekog da je pao na ulici, on se okrene i nastavi dalje, boli ga uvo. Znači, dalje, timski rad, kolektivni rad, razmena ideja u smislu unapređenja i lakšeg dolaženja do cilja, do ispunjenja cilja. To je sve to što treba uraditi i treba promeniti prateće zakone. Prvo, zakon o radu. Znači, roditelji moraju da se vrate kući. Majke moraju da se vrate deci. Znači, ne možeš ti tamo da ostaviš dete u kombinat. Naši vrtići su postali kombinati za polubolesnu i bolesnu decu. Svi su tamo slinovi. Neki dan sam bio tamo u jednom vrtiću, nije bitno. I šta? Svi su slinovi, svi su dronjevi. I šta se desilo? Pazi sad, neću imenovati. Vrtić je taj konkretno gde sam bio pre nekoliko dana, bogom dan, u smislu da ima ogroman park ograđeni oko same zgrade i šumicu. I deca su u momentu kad sam došao negde oko 10 sati, sva bila napolju. Cela ekipa vaspitačica je sedela na klupicama okolo i ćaskala, pušila, a deca su jurila okolo po onom ograđenom travnjaku, šumici, dvorištu i bile su razbacane stvari, one njihove igračkice, kockice, figurice, ovo ono i tako dalje, nije bitno. I sad ja tamo dođem i odjedanput oni vide novu facu, sjatilo se njih 20 okolo da me pitaju ovo i ono. Deca željna nekih objašnjenja, nekog razgovora, neke interakcije, komunikacije. I sad navalili da me pitaju ovo ono, pa onda bilo su pita, jel znaš kako se zovem, jel znaš gde stanujem. Znači, deca pokazuju da su željna komunikacije. Ovi drugi koji su se okolo skakali, jurili i tako dalje, što je u redu, treba, odjednom su videli tu se nešto dešava, sad i oni kreću da dolaze. Sad i oni zainteresovani šta se dešava. Sad oni uleću sa svojim. Šta hoću da kažem? Nije im posvećena adekvatna pažnja, jer nemaju adekvatan stav, što bi se rekao, zaposlene.
koji su spremni da svoje radno vreme i sebe, jer nastavnički posao, profesorski posao je prvenstveno ulaganje sebe u decu. Najveći uspeh svakog profesora je da isfabrikuje boljeg od sebe, pametnijeg od sebe. I to je problem naših univerziteta državnih bio veliki, recimo zašto sam ja napustio fakultet, kad sam video da tebi tvoj profesor mentor ne dozvoljava da budeš, aj da ne kažem isti sa njim, nego da budeš napredniji od njega, ne daj Bože da ga prevaziđiš. Ti ne da, sečete. Ne da ti, ne da ti, te neće da ti odobri, uskraćujete, menjati lok, daš mu ovaj prvi nacrt, on ti vrati tamo s nekim bez veze, znači ne da, ne da, jednostavno on hoće da do svoje penzije bude to što je, pa posle njega baš ga briga. Posle mene potop, to je ta filozofija. Ne, to je ono što je, zbog čega je potrebna Nacionalna akademija za obrazovanje kadrova. Ti moraš da isfabrikuješ boljeg od sebe, kad vidiš da je bolji od tebe, ti treba da ga gurneš u ruke nekome još boljem od sebe, da bi taj mogao dalje da ga šlifuje, da ga izvuče, da bude najbolji. S tim u vezi, jedan od mojih koncepata u tom celom pokretu te stvaranja vlade u senci i tako dalje. E, to sa, imam informaciju od pre dve nedelje, ali to ćemo za jedno da, desetak minuta. Da, to svodi se na sledeće. Znači, mi moramo da napravimo specijalne škole i specijalni sistem praćenja svakog pojedinca, svakog deteta, da mu omogućimo i da iz njega izvučemo maksimum najbolje i da one super najbolje država vodi dalje. Znači ti posle osnovne škole mora se napraviti dosije od vrtića da se kaže, ne znam, ovo dete, jedan kratak opis, ima, pokazuje određene sposobnosti za ovo, za ovo, za ovo, interesovanje za ovo, za ovo, za ovome je loš, loš, nije loš i tako dalje. Ili ima loše vladanje, super. I to je dobra karakteristika za nešto. Znaćemo kako to sutra da upotrebimo. I to može da se upotrebi za nešto. I onda dođe tamo osnovna škola, stvorimo specijalno odeljenje. Ne treba nama, ne znam kakva specijalna odeljenja. Zašto? Zato što je ceo sistem prosvete napravljen da upropasti svaki napredak i svako zrelo razmišljanje. Sve je upeglano ka onim prosečnim i ispod prosečnim, da bi se napravio jedan uravnoteženi uspeh u odeljenskoj celoj toj konstrukciji, zajednici, veću i tako dalje. Ali iz cele jednačine, znate, Davor, ovako kako ste vi objasnili, izbacuje se u potpunosti nezavisna misao. Tako je. Znači, deca koja su napredna, najčešće napredna deca prave najveće disciplinske probleme u školi, u odeljenju. Zašto? Zato što je njima ta nastava dosadna, jer je nastava degradirana i deklasirana i spuštena na nivo onih koji su prosečni i ispod prosečni. Jer da je nastava onako kako bi trebala da bude, onda bismo imali puno nedovoljnih, pa bi onda nastavnici morali da objašnjavaju zašto im je nedovoljno, pa bi išli na poprav, pa bi to njima uzimalo dodatno vreme, pa dopunska nastava, pa dodatna nastava za ove koje ne postoji, za super sposobne, nema dodatne nastave. Pa sekcije, pa ovo, pa ono, sve to nešto postoje, sve je to mrljavo nikako, sve je podređeno proseku i ispod proseku. I ovi se dosađuju. Se dosađuje na času. Jer on na času nauči. Pazi, to je velika osobina. Kaže, ja ne učim kući. Nema potrebe, sve sam zapamtio na času. A, daj odmah ga izvadi iz tog odeljenja, daj ga ovde kod mene, i tebe, i tebe, i tebe, sve takve, koliko vas ima? Pet na nivou cele škole. Odeljenje sa pet učenika. E, vi ćete sad da radite po posebnom programu. Za vas ćemo da smislimo nešto sasvim drugo, nešto što će vama biti interesantno, gde ćete sebe ostvariti, gde ćete sebe naći, gde ćemo vas školovati za nešto iznad i više od toga. Sutra kad dođete u srednju školu, mi ćemo već imati vaše karakteristike iz osnovne škole, vi dalje u srednjoj školi, ako ste takav kadar, država preuzima pod svoje. Pravimo internat. Imate sve besplatno, sve država plaća. Znači internat.
I radite po specijalnim programima. Mi tačno znamo. Ti ćeš da ideš u inženjere, bit ćeš sposoban si, pokazuješ, možda sutra budiš naučnik, zavisi od tebe. Na fakultet, odatle, mi te šaljemo. Mi te plaćamo. Nema kod nas dovoljno dobrog fakulteta. Ideš u inostranstvo. Ali, ako ti padne na pamet da kad odeš u inostranstvo, hipotetički, ostaneš tamo jer dobiješ neku fantastičnu ponudu, nema problema, ostani ti tamo. Samo ćeš ovo sve sad da platiš. Od vrtića pa do fakulteta, sve koliko je koštalo školovanje, moraš da izmiriš da vratiš dug državi. Jer je država u tebe ulagala. Šta je cilj svega ovoga? Cilj svega ovoga, po meni, je ubiti Bolonju. Pazite, ja upotrebljavam izraz ubiti Bolonju. Jer ja ne želim razmenu. Ja ne želim da moji studenti, tako obrazovani i naučeni, idu u svet i da odlaze odavde. Ja želim da ih ovde zadržim, bre. Meni, ne dam im da idu. Sjedi ide tamo da razvija tamo nekog drugog. Ne dam. Ovde imaš da sediš, ovde da razvijaš. I dobit ćeš, skladno tome, dobit ćeš da možeš da živiš normalno. Jer mi imamo toliko tog novca, pa te tamo gradiš nacionalni stadion. Šta će ti bre nacionalni stadion? Pa uloži u prosvetu, čoveče. Podigni plate tamo, osnuj specijalne škole. Mi sad imamo škole neke za talente, ne znam, muzičke u Ćupriji, za ove mlade matematičare, gimnazija. I matematiču da su nam osvojili na ovaj takmičenju. Medalje, opet. Međunarodno fantastično. Mislim da je bilo tri srebrne i jedna bronzana. Da. Oni stalno to rade. Oni i to i pored potpuno erodiranog modela obrazovnog sistema opšteg, mi imamo matematičare koji iz ove naše Srbije, a to je ono, koliko nama malo fali da mi proizvedemo, recimo, pa nekog ko je novi približni da, Tesla. Da, zato što tamo ima kadar koji zna šta radi i kako radi. E, takav kadar treba da stvorimo još na par mesta za par nekih drugih stvari, ne samo matematiku. Ne samo to. Znači, to mora da se razvije. Mi ne smemo da dozvolimo da nam najkvalitetnija deca, najkvalitetniji proizvodi odlaze. Mi moramo da ih kanališemo na taj način da ostanu ovde. Bez toga nema razvoja. Znači, to je to. I to će biti onda poruka svima ostalima. Pa čekajte. Znači, može ovde. Dajte da ostanemo. Dajte da uložimo sebe. Dajte da damo maksimum i sebe za sveopšti napredak i dobro. Da je batalime blejanja u zadrugu, batalime blejanja u parove. To je tek nivo koga se nismo ni dotakli, to je tek nivo. Jer, kako kažem, Davore, naravno da dođu ovde ljudi pametni koji kažu i pričaju o detrimentalnom uticaju reality programa, da, koji nije samo na televizor. To je ceo internet sadržaj. Klinci su sada više na internetu nego što su na televizoru. Tako. Ma malo ko da vam kažem, da uopšte i gledam, tam krčim televizor u pozadini ili ga nema. Da, pravim samo background noise. Jeste, ali oni vise na telefonu ili na kompjuteru, jer ne mogu one sad malo kompleksnije igrice da igraju na mobilnom. Što se toga tiče, u osnovnim školama nema mobilne telefonije, ja bi to sve ukinuo. Šta će ti telefon u školi? Zovu me roditelji da pitaju ovo ono. Ma nemoj, pa kako sam ja porastao bez toga? Pa kako sam ja porastao bez toga? I ima škola telefon, za ne daj Bože. Ima bre škola telefon, ima tamo psihološka, pedagoška služba koja apropo ne rade manje više, skoro nigde ništa. To je poseban problem, ajde da sad ne ulazim u to. Ima tamo dežurni nastavnik, jel ima dežurni nastavnik, jel ima čuvarska služba, jel ima... Sad ima policajci, bogati, policija tamo te tura po ulicama oko škole. Pa da, te turaju, ja sam ih video, to je posebna priča. Znači, ima to sve. Neće deca hoće telefone u onom. Hoćeš telefon, nema problema, neću ti ja ništa uzimati. Ja ti kažem, nemoj da ga koristiš. On tamo čvaka za vreme časa. Ja kad sam slušao dete svoje, osnovna škola, sad je završao, kako izgledaju njihovi časovi? Ja sam mislio da ona mene, da izvinete, zavitlava.
jer nisam mogao da verujem da na času može takve stvari da se dešavaju u prisustvu nastavnika, profesora, nije bitno. Unesi bre uređaje ko u pozorište za ometanje signala. Ometaj signal, zdravo, doviđenje. Nema bre više. Znači, nema. Odvajamo decu od štetnih navika. Pa pazite, da vam kažem, Davore, ako postoji signal za ometanje signala u pozorištima i velikim bioskopima, tako je. Šta je problem da se to stavi u školu? Mislim, ovde se radi o zabavi, ovde se radi pa o oni hoće da, ali oni sad kaže, Vule kaže, pa ne, ako u roditelji traže, mi ćemo stavimo one skenere vezano za unošenje naoružanja. Čekaj bre, kako to je? Zašto je to tako? Zato što njima odgovara da imaju takve. Njima to odgovara. I to moramo da isečemo. Moramo da ih slomijemo. Ne damo im. Znači, decu im ne damo. Mi ako sad ne okrenemo novi list, mi nemamo čemu da se nadamo. A znate šta mi je, Davore, bilo jako drago kada sam čuo, pre par nedelja. Vi ste sa svojim pokretom i sa svojim udruženjem se priključili političkom pokretu i angažmanu Branka Dragaša, koji okuplja tim stručnjaka, ozbiljnih stručnjaka. I bilo mi je jako drago kad sam vidio da ste da se sa njim počeli zajedno da radite. I prosto, kako da kažem, to negde ohrabri čoveka, znate? Sila protiv koje se borimo je svetska. Je svetska. Oni ovde ne bi bili ovo što su i ne bi radili to što rade da nemaju debelu svetsku podršku i zaleđinu. Znači, mi protiv te sile, koja se ogleda i u fizičkoj sili, a to su pravosuđe i policija, i vojska, moram da kažem, nažalost, mi, obični ljudi, koje oni svakodnevno razoružavaju, mi nemamo nikakve šanse. U predvečer je Trećeg svetskog rata, u predvečer je naoružanih migranata. Ovaj narod biva razoružavan, ali ne ceo, nego samo oni koji bi eventualno mogli njih na taj način da ugroze. A sve to što se oduzme, daje se njima. A ajde, recite mi, je li vratio Ivica Dačić na oružanje? Je li vratio Zvonko Veselinović? Je li vratio... Pritom su uzimali podatke, da vam kažem svima, pošto je stalno išla ova reklama, pa se da desilo da su nama ovde došli u studiju, da je mene jedan čovjek presreo na bulevaru, tamo dole kod Vukog spomenika, kaže, Vuče, moram da vam kažem nešto. Ja rekao, okej, malo je delo uznemirano. Pa kaže, oni na televiziji pričaju, kaže, dajte nelegalno oružje, nećemo nikakve podatke da uzemo. Kaže, od vas, kaže, sve su mi podatke. Naravno, i je BMG, i je ovo, tako i ono, i vobro, i šta, kako. Znači, da vam kažem nešto, znači, to je potpuno jasno o čemu se tu radi. S druge strane, imate ono, kako se zove, onaj generalni sekretar vlade. Čovjek pravi crne falange. Svi u crnom tamo na splav direktive, vojska od njih stotinak izlazi, ima slike. Ima. Internet je danas čudo, ne možeš više, ne možeš da ukradeš ništa, ne možeš da sakriješ, sve to izađe kad tad na videlo. Svi imaju mobilne telefone, neko tu uvek čvakne. Čvakne onu slikicu, napravi video, čvakne i to izađe pre ili posle. Ne možeš. Čekaj malo tamo bagra koje je kakav šljam. Odakle onom Belivuku onoliki snajper i ovo, ono, kao nisu zna, pa kupi, ajde idemo ja i vi da kupimo to na ulici i da držimo ilegalno. Pa, s kim, odakle im to? Odakle oni migrantima tamo na oružanju u Subotici? Šta se dešava s vojnim magacinima? A nigde žene i dece, znate da... Ma kakve žene i dece, pa to je vojska novog svetskog poretka. Oni služe da razbijaju države. Razbijene države su plen Švaba i ostale bagre. To je suština. Znači, Švaba ne interesuje ko je na vlasti u toj državi. Njega interesuje samo da država bude što pre razbijena. A ovi su idealni. Pogledaj šta se ovih dana dešava u Italiji.
Pogledaj šta se dešava u Italiji, kolike hiljade i desetine hiljada dolaze, sve samo muškarci, koji vojno sposobni. Pogledaj šta se dešava u Francuskoj. Pa na našim zvaničnim medijima vi ne možete da vidite slike nasilja u Francuskoj. Ne. Nema toga. Nacionalne frekvencije to seku. E, znači, stvari su mnogo ozbiljne, mnogo komplikovane. Dobro, ali ova sinergija stručnjaka, znate, od nečega treba početi, tu može strahovito da ovaj pomogne. Mi imamo sa svetlom, naš veliki reset i svetlo imaju neke zajedničke dodirne tačke. Našli smo se u nekim stvarima, počeo si od reči moba, pa nadalje. I mi ovo smatramo kao mobu. Mobu. Mi se mobilišemo, udružujemo snage i pokušavamo da svojom pameti damo neka rešenja. Nama više ne trebaju dijagnoze. Da. Mi da opisujemo sve ovo, nema razloga. Ovo sve je već odavno opisano, dijagnoze su poznate, sve je jasno, sve je kristalno, ajde sad da vidimo kakva su rešenja. Evo, ja sam izneo danas par nekih mogućih rešenja, na primer za prosvetu. Drugi, za ekonomiju. Treći, za građevinarstvo. Da ne kažem turbo građevinarstvo, što je poseban problem. E, to ću gledati da vašeg kolegu, gospodina Kuzovića, propita malo više o tom turbo građevinarstvu, jer to je tek fantastična priča. To je jedan termin, mislim, koji se koristi u Interpolu i tako dalje. To je, da, termin koji je preuzet, turbo arhitektura je originalni termin, koji je preuzet iz Interpola, koji istražuje načine na koji se novac krade, pere i mafija, naravno, materializuje svoje prihode kroz turbo arhitekturu. Bože zdravlje, imat ćemo vremena da uradimo to, ali šta sam te još da vas pitam, pošto smo potpuno sada taj deo, jeli, oko vašeg diplomatskog angažmana nekako zanemarili, da. Šta je sada izgubljeno Davore? Kosovo, eto, to je to. Pitanje, vi ste bili prisutni tu na terenu sve vreme. Vaša odgovornost i koordinirao sa državom. Bila velika. Koordinirali ste direktno sa državom. Bili ste u koordinaciji, pa ste naravno tu koordinaciju imali sa strancima koji su bili tamo i tako dalje. Da li je zaista kompletna ova geneza najviše ide na dušu Vučićevih kriminalnih poteza dole? Tako. Mislim, je. Praktično izdajničkih u svom onom literarnom opisu. Da, dakle, ja sam na Kosovu bio 2000-te i proveo sam skoro 20 godina. Od tih skoro 20 godina sam dobrih 10 godina imao blisku koordinaciju sa najvišim državnim rukovodiocima i onda sam to polako prekinuo u momentu kad je Boris Tadić, odnosno kad je imenovan ministar Goran Bogdanović. Sa Bogdanovićem sam u početku imao saradnju i pokušavao nešto da uradim, međutim, posle sam video da više od toga sve nema ništa i da je tu Tadić vodio glavnu reč, preuzeli su Borko i Vuk. Vuk je bio jedna od moje školske dece u mojoj karijeri, među četvoro najpametnijih, najsposobnijih. I dok sam ja bio u službi u analitici, on je postao predsednik Skupštine. I krenuo sam odmah da napravimo kontakt. Nije uspelo. Nije hteo kontakt.
Tu smo se sad skoro viđali ovako i tako dalje, ali to je neka druga priča, nije bitna. Uglavnom, ja sam prekinuo svaki kontakt sa Tadićem i uopšte sa tom celom ekipom žutih kmera, jer su to prvi nosioci nesreće na APKM. Njihovi potezi, koji su počeli da rade, a nisu smeli do kraja da ih izvedu, u jednom trenutku Tadić se utronjao i povukao ručnu, da izvinete na izrazu. A onda su uleteli ovi. Ovi su uleteli. I britanski ambasador, prvi ambasador na Kosovu, mi je tamo za neku 2000, da li beše 8, da li 9, a nije više ni bitno, imali smo neki prijem u Vili Grmija, i on me pozove ovako i kaže, tamo ovi predstavnici srpske samostalne liberalne stranke, koji je osnovao Oliver Ivanović pokojni, to je posebna priča, i kaže, vidiš, kaže, sad smo, sa žutima smo skinuli gaće Srbiji, a sa ovima sad ćemo da ih, da izvinete na izrazu. Ja gledam šta, ko, kako, i tek onda vidim osnovana Srpska napredna stranka. Srpska napredna stranka je osnovana od britanske tajne službe. Srpsku naprednu stranku nije osnovao Aleksandar Vučić, nego Tomislav Nikolić. I mi svi danas zaboravljamo da je Tomislav Nikolić taj koji je otpočeo to zlo. On je taj. A ovaj ga je nasledio, preoteo i nastavio dalje da uništi sve što se uništiti može i hvala Bogu, dobro je to uradio. Ma kakvi će reći hvala Bogu? Mislim, hvala Bogu, sve, dobro je to uradio. Englezima. Englezima, hvala Bogu, na to sam mislio. Da neko pomisli nešto drugačije. Naravno, tu su međuvremeno upleli neki drugi interesi i tako dalje. Ono što je najbitnije od cele te priče je uništenje Srpske pravoslavne crkve. Prvo je uništen vladika Artemije, to je jedan od razloga zašto sam ja prekinuo veze sa žutim kmerima, jer je vladika Artemije od strane nedobronamerne i nenaklonjene međunarodne zajednice, neprijateljske, ova koja je sada se pretvorila u okupatorsku, ona je i tada bila okupatorska, ali je bila pod maskom rezolucije 1244, takozvana skrivena ili velvet okupacija. Baršunasta okupacija. Ona se sad transformisala u čistu, direktnu, otvorenu okupaciju protiv koje niko ništa ne preduzima. Znači, vladika Artemije je bio definisan kao neprijatelj broj jedan kosovske nezavisnosti. I ovi svi neprijatelji su radili na njegovoj eliminaciji. Eliminisao ga je Boris Tadić sa svojom ekipom. Kada je skinut Artemije, koji inače uopšte nije bio bezgrešan, da se razumemo, da nemamo pogrešno misle. Znači, niko nije bezgrešan, ajde. Tako da, to je bio početak kraja. Početak kraja. E, sad smo došli do Porfirija, to je to isto, samo još gore. I čekajte, tek tako, ali dođe britanski ambasador, da. Izvim se, bio je pijan pritom, inače oni koriste, to se dešava negde oko 10. decembra, 12. 13. jer već posle toga svi furaju i tu su svi ambasadori, šefovi misija, zamenici, viđeni ljudi iz KFOR-a, obaveštajci, ovi, oni, to je jedan onako konglomerat taj diplomatski u kome se nalazi sve i svašta. I onda oni se tu lepo opuste, jer posle toga svi idu na godišnje odmore, onda kreće njihov katolički, pa Nova godina, pa naš pravoslavni, oni to iskoriste svi fino da slave, da to budu slobodni dani kao tolerancija, duh slobode, veroispovesti, znači sve se umota u te oblande, multietničnost, multikulturalnost, multikonfesionalno i tako dalje. Znači to je to sve i to bude mnogo ranije. Jer već tamo negde 15. 20. svi zapale i do sledećeg 20. januara nigde nema nikog. I onda lepo tamo piće, mezetluci, ovo, i sad svaki diplomatski prijem je takav generalno u svetu. I naprave se kuloari, po njih 2, 3, 4, 5, svako u svom ćošku, i tamo divane malo cirkaju, malo se omekšaju, raspolože, razvežu, i to tako kreće.
Šta ste mu vi odgovorili? Mislim, ja znam šta bi mu ja odgovorio. Ne, ne, ništa nisam odgovorio, zašto sam bio jako znatiželjan da ispitam dalje stvari. Aha, aha, okej, okej. Da, jako sam bio znatiželjan da ispitam. A pošto je već u takvom stanju da su mu se inhibicije spustile? Da. Oliver Ivanović pokojni kaže, čujem ga kako kaže sa strane, ovima novoosnovanima, taj takozvanoj liberalnoj strani, kaže, samo vi mene slušajte, daleko ćete dogurati. I jesu daleko dogurali, sad mnogi od njih su u ovoj takozvanoj srpskoj listi. A ta srpska lista je inače priznala, naravno, Republiku Kosovo, položila zakletvu Republici Kosovo, da će čuvati ustavni poredak, granice i sve ostalo. Debelo se nafatirala, nakrala i ovde prodaje nešto za bubrege. Da. Sa sve svojim građani gazdom. Građani Srbije zovu srpska list. Ne, oni se, da, zove tako, lista Serbe. Da. U originalu. Znači, oni dobro, su, ovo je posprdno. Ono, hoću da, reći, oni nisu naši... srpska lista, oni su sprdska lista. Davore, ja, evo, prvo, ovaj, stvarno želim da se zahvalim što ste našli vremena da budete gost kod mene u emisiji, što je ovo bila još jedna za mene, pogotovo kada s nekim pričam prvi put, jedna edukativna emisija. Nadam se zaista iskreno i za ovaj gledaoce. Super mi je bilo što sedi preko puta mene čovjek koji daje rešenja, ali nisu kompleksna rešenja, vrlo su razumna. Ali za kraj, šta hoću da vas pitam? Ili imate neku poruku gledaocima? Da. Poruka je sledeća, otpor. Na, kako to zvuči grozno, jel, na ono 2000-to. Ali otpor je jedino krivično delo koje više nije krivično delo. Znači, poziv, javni poziv na otpor nije krivično delo. Sve drugo, da kažem, bilo bi krivično delo, jedva bi dočekali da me smotaju kao Brkića ili Zlatanovića i slično. Znači, poziv na otpor je izbrisan, više nije krivično delo i ja pozivam sve građane Srbije na otpor, kompletni, totalni otpor ovom režimu i njihovim gazdama. Takođe, pozivam i na nešto što se zove nužna odbrana. Mi imamo pravo, svi, kad smo napadnuti, da se branimo. Da se branimo. Ovo što oni sada rade je napad. Napali su nas. I mi nužno moramo da se branimo. Pravila nužne odbrane su prilično jasna, tako da to neću da... I između ostalog ima treće sredstvo koje je radikalno, ali je takođe zakonom dozvoljeno. A zove se građansko hapšenje. Sva dela koja se krivično gone po službenoj dužnosti, svaki građanin ima pravo da pokuša da spreči i da odmah prijavi nadležnom organu koji će dalje preuzeti staranje o tome. Naprimjer, vidite na ulici da neko radi neko krivično delo koje se goni po službenoj dužnosti, vi imate pravo, ako nađete još 2, 3, 4 saborca, da ga na licu mesta zaskočite, lišite slobode, pozovete policiju i sačekate da ga policija dalje procesuira. To se zove građansko hapšenje. Znate, kada neko pozove kosovske Srbe da izađu na izbore samoproglašene Republike Kosovo, što je teško krivično delo, rušenja ustavnog poretka i teritorijalne celovitosti i rušenja zakona o izbornih zakona i tako dalje, znači goni se po službenoj dužnosti, takvu osobu treba kada ga sretnete na ulici pokušati uhapsiti. Pozivam građane da se osveste i da krenu da vrše građanska hapšenja. Dobro, hvala vam puno. Još jedan put, nadam se da ćemo tamo kad malo zahladni, ponovo da se vidimo, da vidimo koje nam je prolazno vreme, gde smo stigli, šta smo uradili. Poštovani gledalci, bila je to još jedna emisija na vašem omiljenom kanalu X33. Još jedan put molim vas da nas zapratite, da nas lajkujete, mi ćemo se truditi u kontinuitetu, nećemo smanjivati intenzitet da vam dovodimo goste koje nemate prilike često slušate.
I naravno, do sledeće emisije. Čuvajte se.